Veliki pozdrav, dragi prijatelji, dobrodošli na kanal Riznica Blagodati. Vaš gost i domaćin je Nemanja Boričić, pa Nemanja, hvala ti puno na izvodnom vremenu. Hvala i tebi i pozdrav za sve pratioce YouTube kanala Riznica Blagodati, ali i one koji to nisu, ali koji će gledati ovaj video. Evo, dosta se govori o tim nevoljama koje treba da nastupe u poslednjim vremenima koja su pisane na ovoj knjizi Otkrivenje, pa me zanima sad tvoje mišljenje kakav hrišćani treba da imaju stav što se toga tiče, gde treba da im bude fokus? Stavi fokus u zadnjim vremenima, jel? Da. Ja u poslednje vreme proučavam psalme i kao i svi mi na neki način zapljusnut sam porukama raznoraznih ljudi koji nas okružuju, raznoraznih ljudi koji govore određene stvari na YouTube-u i koliko god da su različitih ideja teoloških svi ti ljudi, čak neki su ateisti, uopšte nisu religiozni, nekako kao da se pojavlja jedna zajednička nit svim tim ljudima i zajednička poruka koja nekako baš glasno bruju, a to je spasavajte živu glavu, ovo je haos. Čak to možemo da čujemo od nekih ljudi koji nisu nominalno dakle, živimo u atmosferi najave haosa i to je realno, znači događaji potvrđuju da idemo u tom pravcu, ali takođe, pored toga što živimo u atmosferi haosa, nadolazećeg haosa, nadolazeće krize, živimo i u atmosferi straha, panike, izbezumljenosti, ali ja bih rekao pogrešnog straha, panike pogrešne vrste i potpuno pogrešnog fokusa. Ljudi imaju potpuno pogrešan fokus ako ćemo verovati Bibliji. Zašto sam pomenuo psalme? Pa u poslednje vreme proučavam psalme i baš sam se fokusirao na Davidove psalme, na psalme koje je car David pisao i to naročito na one psalme koji su napisani u kontekstu Davidovog života kada je on bio gonjen i kada je bio u velikoj nevolji. Mi imamo nekoliko momenata u Davidovom životu koji su doveli do takvog stanja, do takvih okolnosti. Jedan je to što ga je Saul gonio, car koji nije želeo da ostavi tron Davidu koga je Bog pomazao za cara, i jedan drugi moment gde ga je rođeni sin Davidova Vesalom gonio. Dakle, ja ću pomenuti samo 3 psalma u kojima se vidi dobar fokus jednog Božjeg čoveka u kontekstu nevolje, u kontekstu životne opasnosti, ugroženosti i zavere koja je napravljena protiv Davida. Vidjet ćemo u ovim psalmima kakav je on stav imao. Dakle, u 11. psalmu, to je jedan od 3 psalma koje ću pomenuti, kao primer, kao model kako i mi treba da funkcionišemo u ova posljednja vremena kada je nevolja, oluja koja treba da se spusti na svet pred nama i kada na neki način se dovršava posao, ja ih nazivam sila tame. Znači oni koji su se predali Sotoni i koji na neki način mu pomažu u tome da završi tu priču, tu platformu sistema koji se podiže, koji će biti potpuno protiv božanski, o kome nam Biblija u Otkrivenju govori. David je u 11. psalmu, evo mogu to i kratko da pročitam, opomenut od svojih prijatelja da beži u gore. Zašto? Zato što je Saul pripremio nevolju, pripremio je ubistvo, zaveru koja ima za cilj da mu oduzme fizički život. I pogledajte šta kažu Davidu njegovi prijatelji. Leti u goru kao ptica, jer evo grešnici nategli su luk, zapeli su strelu svoju za tetivu, da iz mraka streljaju prave srcem. Kad se ruše temelji, šta da čini pravednik? Kao da ovi prijatelji Davidu govore isto ono što danas hrišćani i nehrišćani, mnogi verujući ljudi i neverujući ljudi jedni drugima što govore, a to je haos je, nevolja je, sve je spremno za našu propast, ubistvo, beži, spasavaj živu glavu. Sad, nije ključno to šta ovi ljudi kažu, niti je ključno šta danas nama, naši neki prijatelji, poznanici, dušebrižnici govore. Ključno je ono kakav ćemo mi fokus imati. I tada nevolja je kontekst i zavere kontekst i danas je nevolja kontekst i na neki način zavere kontekst. Pogledajte šta David odgovara takvima. I evo kakav fokus, ja verujem da je fokus na koji uvek Duh Sveti nadahnjuje.
David ne razmišlja o toj problematici. David ne razmišlja previše o agendi koju su mu smislili zli da mu oduzmu život. David je fokusiran na Boga, na njegovu svetinju. Kaže ovako, Gospod je u svetinji svojoj, presto Gospodnje na nebesima, njegove oči gledaju veđe, njegove ispituju sinove čovečije. Kaže, Gospod ispituje pravednika, a bezbožnoga i kome je milo zlo činiti, njega nenavidi duša njegova. I gledajte šta David kaže, na te bezbožnike koji su pripremili meni smrt i kraj, Bog će, kaže, da spusti dažd do živog ugljevlja, ognja i sumpora i ognjeni vetar bit će im deo iz čaše. Jer je Gospod pravedan, ljubi pravdu, lice će njegovo vidjeti pravednici. Znači kada prijatelji Davida upozoravaju na zlo, na nevolju koja samo što se nije spustila na njega, na jednu strelu koja iz potaje treba da bude odapeta da bi ga ubila, David sklanja pogled s te ljudske agende na Božju agendu i on razmišlja o sudu, razmišlja o tome da li je on pomiren s Bogom. Njemu je u fokusu Bog koji promatra sinove ljudske i ideja da li je on pomiren sa Bogom. I on kaže, kao da hoće da kaže kroz ove stihove, oni koji mene gone treba više od mene da se plaše. Zato što ako se ne pokaju i ne vrate Bogu, njihov kraj je šta? Kaže, dažd od ugljevlja živog. I kaže, ognjeni vetar im je iz čaše. Kao da aludira na to da je on više zabrinut za svoje progonitelje nego li za svoj fizički opstanak. I više fokusira na svoju večnu budućnost nego na trenutnu svoju budućnost. Ja lično mislim da ovaj psalam, kao i neki drugi koje je David napisao, recimo 27. psalam koji isto nastao u kontekstu nevolje, progonstva, realne životne opasnosti, David ne razmišlja o progonstvu, ne razmišlja o potencijalnoj smrti koja bi mogla da usledi od strane njegovih progonitelja. Kaže, tako bih želeo sada jednu stvar. Najviše što bih želeo u 23. psalmu, kaže David, evo da pročitamo to, kaže ovako David, Gospod je svetlost moja, spasenje moje, koga da se bojim? Gospod je krepost života mojega, koga da se ja plašim? Ako navale na mene zlikovci da pojedu telo moje, protivnici, neprijatelji moji spotaći će se i pašće. Ako protiv mene vojska u oko stane, ni tad se neću bojati zla. Zamislite, on kaže, ja neću da se bojim zla, čak ni ako rulja, vojska krene da se naoružava i da se podiže protiv mene. Zašto neće da se plaši nevolje koja preti da mu fizički oduzme život? Zato što on ima jedan strah iznad ovog ljudskog straha, jednu brigu iznad ove ljudske brige, a to je da li je on u zajedništvu sa Bogom koji je večan, da li je on pomiren sa Bogom koji je večan, da li on poznaje Boga, da li on ima život večni, jednostavno rečeno. Kako to znamo? Pogledajte nakon ovih stihova gdje on kaže da se neće bojati ni od čega. Šta kaže? Za jedno samo molim Gospodu, samo to ištem, da živim u donjem sve dane i gledam krasotu Gospodnju i ranim u crkvu njegovu, jer bi me tada sakrio u kolibi svojoj, u zlo doba sakrio bi me pod krovom šatora svojega, popeo bi me na kamenu goru i tada se ne bih bojao zla, gledao bih neprijatelje svoje. Šta David hoće da kaže? Kaže on ovako, meni je ključna stvar i ključni fokus i ključna briga, jesam li ja u zajednici sa Bogom, Bogom koji je na nebeskom dvoru, Bogu koji je u svetinji na nebu, Bogu koji ima odlučujuću reč, da li ću ja biti spasen ili neću, Boga, da li sam u redu sa Bogom koji ima večni život u sebi. Ja mislim da to treba da bude i naš fokus. Pred nama je nevolja koju Biblija najavljuje, ne ljudi, mediji i ne znam ko. Božja reč kaže da idemo u vreme kakvog nikad nije bilo. Idemo u onaj levak ljudske istorije. Idemo na usku stazu odluke koja će biti staza na koju ćemo svi morati da stanemo i na kojoj ćemo morati da se odlučimo da li levo ili desno. Ali ključna stvar, ključni fokus koji mi treba da imamo ne treba da budu nevolje. Ne treba da bude katastrofa koja dolazi, haos i poplave, požari. Ključna stvar treba da bude jesam li ja u zajednici sa Bogom? Jesam li ja pomiren sa Bogom? Da li se ja više plašim ljudske pretnje, ljudskog progonstva ili se više plašim toga da li sam ja u zajednici sa Bogom, da li sam se pomirio s dobrim Bogom,
Da li ja imam mir njegov u srcu? Da li imam njegovog svetog duha? Da li sam opran u krvi jagnjetovoj kroz koju se peremo od naših greha? Taj fokus je Hristos imao sam Gospod kada je upućivao učenike kojima je govorio o nevoljama do kojih će doći kada se okrenu ka njemu i prihvate njega za spasitelja, znajući dobro do čega će sve oni doći i šta će pretrpeti za njega. On im je rekao jedno ohrabrenje, ali i jedno upozorenje koje je veoma važno i za nas danas. On je rekao: ne bojte se onih koji mogu samo telo da vam ubiju i ništa posle toga ne mogu da vam urade. Hoće da kaže, ne bojte se onih koji mogu fizički život da vam oduzmu. Bojte se onoga koji može i fizički i večni život da uništi zauvek u daždu od ognja i sumpora, kao što kaže i David za svoje neprijatelje, kao što između ostalog i cela Biblija kaže. Jednostavno rečeno, pravi fokus i pravi pogled, perspektivu u ovim posljednjim vremenima koji trebamo da imamo, jeste pogled koji gleda u nebesku svetinju, koji gleda na božanski standard njegove pravednosti i koji gleda na Božje delo spasenja koje je Bog uradio za nas, i gde hrišćanin treba da gleda u Hrista, ne u one stvari negativne, nevolje, katastrofe koje će se svakako desiti po Božjem obećanju. I ono što treba da bude strah koji jedini treba da gajimo, to je strah da se ne odvojimo od Boga, da ne prekinemo zajednicu sa njim u kom imamo život večni, zbog onoga što je on učinio na krstu, a ne da se plašimo nevolja koje će doći. Zašto? Što Božja reč kaže, mislim da je to u Otkrivenju jednoj crkvi Gospod Isus Hristos uputio upozorenje koja će živjeti u jednom istorijskom momentu. Ona je postala u Maloj Aziji realno, također ovo predstavlja simbolično jedan period u hrišćanstvu. Toj crkvi Gospod Isus kaže: ne boj se, oda šta ćeš postradati, jer đavo će neki od vas tamnicu da se iskušate i imat ćete nevolju do 10 dana. Budi veran do same smrti, daću ti venac života. Koji pobedi, neće mu nauditi druga smrt. Ovo je koncept koji se u Bibliju. Nebitno da li su to posljednja vremena, da li je to Davidovo vreme, da li je to vreme prvog veka, uvek je Božje se više za večno, a ne za ovaj prolazni. Brinite se prvo za carstvo Božje, a ne za prolazne stvari, brige ovog sveta, za brinu koji ne poznaju Boga. Ovo sada stanje u kome se ljudi više brinu da ne umru od fizičke neke stvari, da ne dožive fizičku smrt, to jest prvu smrt, nego li što se brinu da ne dožive drugu smrt, odnosno večno razdvajanje od Boga, to je jedan indikator koji nam pokazuje da je hrišćanstvo i uopšte verujući svet bolestan. I ova kriza koja se dešava sada trenutno pokazuje nam našu bolest. I to nije nešto što je jednostavno za uvek. To je dobro da se otkriju mane našeg karaktera, da bismo pribegli i pritekli za rešenje i za lek. Još uvek nije kasno. Ali jako važno da u ovoj krizi shvatimo da smo sebični, shvatimo da ulažemo u telo, da se plašimo više za fizički život nego li za večnu svoju budućnost i da se obratimo, pokajemo i vratimo Bogu. Ja mislim da je to pravi stav koji trebamo da imamo u ovim vremenima. Da, eto, zanima isto kako je tvoje mišljenje o onoj trostrukoj anđelskoj vesti koja se pominje u Otkrivenju. To isto, pošto je to odnosi se na ta posljednja vremena, pa je jako zanimljivo. Šta možeš o tome reći? Pa možda se prirodno to pitanje nadovezuje na ovo što smo do sada rekli, samo da okrenem. Ta poruka koju pominješ nalazi se u 14. poglavlju Otkrivenja. Evo mogu da je pročitam. Kaže tekst 14. poglavlje Otkrivenja 6. do 11. stiha. Znači, i videh drugog anđela da leti posred neba koji imaše večno evanđelje, da objavlji onima koji žive na zemlji i svakome plemenu i jeziku i kolenu i narodu. I govoraše velikim glasom: bojte se Boga i podajte mu slavu, jer dođe čas suda njegovoga
i poklonite se onome koji je stvorio nebo i zemlju i more i izvore vodene. I drugi anđeo za ovim ode, govoreći, pade, pade Vavilon, grad veliki, jer otrovnim vinom kurvarstva svojega napoji sve narode. I treći anđeo za njim ide, govoreći i glasom velikim, ko se god pokloni zveri i ikoni njezinoj i primi žig na čelo svoje ili na ruku svoju, i on će piti od vina gneva Božjega koje je nepomešano utočeno u čašu gneva njegovoga. Kaže, i bit će mučen ognjem i sumporom pred anđelima, svetima i pred jagnjetom. Ovi ljudi koji se poklanjaju ikoni zverinoj i zveri, oni, kaže, neće imati dan i noć mira i dim mučenja njihovih izlaziće zauvek. Šta je poruka ova tri anđela i gde se ona nalazi? Vest tri anđela, kako mi kažemo. Ja lično verujem da je to posljednja opomena ili posljednja objava o ovom svetu pred te sve događaje koji će se desiti. I u biblijskom tekstu, otkrivenju, ona dolazi nakon 13. poglavlja, u kome nam se, i čak možemo pomenuti 12. poglavlje, u kome se opisuje istorija velike borbe između Hrista i Sotone, između Božjeg naroda koji je uvek bio veran Bogu kroz istoriju, i Sotone i njegovih podanika kroz istoriju, koji su gonili ove, kaže, uvek je telesni gonio duhovnoga, od Kaina i Avelja pa sve kroz istoriju do kraja vremena, tako će biti, Biblija kaže, da će telesni goniti duhovnoga, isto kao Isak i Ismailo. Ismailo se ismejava nad Isakom i to je jedna simbolična slika te borbe koja će kulminirati na kraju. Kada se završi 12. poglavlje, 13. poglavlje nam predstavlja nekoliko, kako bih rekao, učesnika u jednoj predstavi, odnosno jednoj slici koju je Jovan video. Imamo prvu zver, imamo naravno Sotonu, pa onda imamo prvu zver, drugu zver, imamo ikonu zverinu. I zanimljivo, iza svega Biblija kaže stoji ta zver, odnosno, izvinite, đavo, Sotona. On je taj koji vodi taj pobunjenički pokret na zemlji protiv Boga, protiv Božje istine, protiv Božjih zakona. I 13. poglavlje nam govori o istorijatu te borbe, o istorijatu Sotoninog delovanja preko prve zveri, koja je zver koja je u isto vreme i religijska i svetovna, koja je ubijala svete Božije, koja je činila da se nauka Božija, proganjala je svece Božije, hulila je na Boga, hulila je na one koji žive na nebu, hulila je na ime Božije, na hram Božiji i tako dalje, i ona je ubijala svete. U jednom trenutku toj prvoj zveri se zadaje smrtna rana i u 13. poglavlju kaže da nastaje jedna druga zver koja čini sve, na izgled je jagnje, na izgled je hrišćanska, čini sve da bi prvoj zveri bila isceljena smrtna rana, i onda u jednom trenutku ona podiže ikonu, kaže, učini da se svi poklone ikoni zverinoj, i kaže, učini sve male, velike, bogate i siromašne, slobodnjake i robove, da im se da žig na desnoj ruci njihovoj ili na čelima, da niko ne može ni kupiti ni prodati, osim onoga koji ima žig ili ime zveri ili broj. Šta je suština ovog, da skratimo? Znači, ovo 13. poglavlje koje prethodi poruci tri anđela govori o jednom sistemu koji će biti uspostavljen na zemlji, koji će biti potpuno protivan Božjoj volji, Božjem zakonu, Božjoj istini. Znači, ova, možemo reći, 4 entiteta, i Sotona, i prva zver, i druga zver, i ikona zverina, kogod to bio, a Biblija je jasna koja je to u stvari, prva zver, srednjevekovna crkva, koja se jedino uklapa u ovaj opis, koja je proganjala i uništavala neistomišljenike kroz istoriju, znači koja je bila i svetovna i religijska sila, uništavala je one koji su se držali jedino Bogu klanjali. U jednom trenutku, znamo to, u Francuskoj je zadobila smrtnu ranu kada je jedan od papa bio zarobljen, i onda nastaje druga zver koja u ovom tekstu 13. poglavlju se jako poklapa sa Amerikom, jer baš Amerika u tom istorijskom periodu nastaje kao nezavisna država. Amerika je bila država koja je nastala isprva kao hrišćanska, znači izgledala kao jagnje, a onda progovara kao zver, ova prva.
Znači, mi vidimo jedan razvoj Amerike kao države koja zakone kakve donosi, oni su daleko od hrišćanskih i vidimo da zakoni koje ona donosi, a na koje je kao jedna od velikih sila potiče i mnogi drugi faktori, da su oni bezbožni, đavolski na izgled. Odnosno ne na izgled, nego bukvalno. I vidimo da u tom pravcu mnoge političke struje i vlastodržci ovog sveta prate i u stopu. Sad, ono što je zanimljivo, u jednom trenutku taj ceo nečisti zbor, ja bih ga nazvao, napravit će sistem u kome će ključna stvar biti poklanjanje, aluzija na religijski moment. U tom kontekstu se javlja poruka Trojce anđela. Prvi anđeo šta govori? Prvi anđeo nas podsjeća i govori nam o večnom evanđelju. Evanđelje je radosna vest o spasenju ljudi, koje čovek može zadobiti jedino krvlju Isusa Hrista, verom u krv Isusa Hrista kojom su oprani naši gresi. Jedino verom u pravednost Hristovu koja stoji naša pred Bogom. Večno evanđelje, evanđelje blagodati nas uči da se odreknemo greha, da se odreknemo nečistote, a ne da ostanemo u njoj. Mi danas imamo ljude koji su navodno vernici, govore o spasenju koje imaju u Hristu, a preziru Božji zakon, preziru odbacivanje greha i žele da budu spaseni u grehu. Da ostanu grešnici, a da budu spaseni u grehu. I taj sistem o kome sam malo pre pričao nudi ljudima takvu mogućnost. Da polažu pravo na jagnje, na krv njegovu, ali da i dalje čine zlo. Vi znate šta je srednjevekovna crkva radila? Prodavala oproštajnice, ljude podsticala da budu uvereni da mogu da im budu oprošteni gresi, iako ostaju u gresima i nastavljaju da žive u njima. Oproštenje Hristovo je bilo prodavano za novac. Kad zekne novčiću u kasicu, opraštaju se gresi. I tako dalje, i tako dalje. Znači, ovo večno evanđelje, o kome govori vest prvog anđela, je evanđelje koje razobličava taj lažni religijski sistem i govori o jedinoj pravoj istini o spasenju, koje je u Hristu, ali koje nas uči da se odreknemo bezbožnosti, a ne koje nas potiče da ostanemo u njoj. I takođe, deo poruke prvog anđela je da nas upozori da se bojimo Boga, da mu podamo slavu, samo njemu, nikome više. Samo Bog je dostojan da ga slavimo i hvalimo i da mu se poklanjamo. Zašto? Ovde anđeo kaže prvi, došao je čas njegovog suda. Znači, sud je ključna misao u poruci prvog anđela. Zašto je to ključna misao? Zato što je evanđeljem nama ljudima omogućeno da postignemo standard koji Bog zahteva od nas na tom sudu. A to je Hristos i njegova pravednost. Jedino ta pravda, jedino to savršenstvo prolazi sud, prolazi kriterijume na sudu. I zato mi treba da se bojimo, jesmo li mi u Hristu, jesmo li mi obučeni u haljine pravednosti, da li Sveti Duh, Hristov Duh živi u nama, da li naš život predstavlja, kako bih rekao, predstavu onoga šta je Hristos učinio za nas i šta Duh Sveti čini danas u nama. Jednostavno, Bog želi da Duhom Svetim pokaže šta blagodat Božja može da uradi za grešnika kada joj se on preda. Može u potpunosti da nas oslobodi od sile greha. I sud je došao i mi smo pozvani da se poklonimo Bogu, onome koje je stvorio nebo, zemlju, more i izvore vode. Zanimljivo je, pominje se poklanjanje i zanimljivo je za one dobre poznavaoce Biblije, ovde je citirana jedna zapovest. A to je zapovest broj 4, koja kaže: pokloni se Bogu, znači 6 dana radi, svršuj sve svoje poslove, 7. je dan odmor Gospodu Bogu tvojemu, toga dana nemoj raditi ni jednog posla, ni ti, ni sin tvoj, ni sluškinja tvoja, ni živinče tvoje, ni gost koji je među tvojim vratima, jer je za 6 dana stvorio Gospod Bog nebo, zemlju i more i što je u njemu i počinio je u 7. dan. Znači, ova prva vest anđela, prvog anđela, nas podsjeća da treba da Boga slavimo kao stvoritelja, da mu podamo slavu, da se bojimo njega na onaj ispravan način, da budemo svesni da je njegov sud u toku i da mu se poklonimo. Samo njemu, nikome drugome. Ovo je dato u kontekstu prethodnog izrečenog, a to je da će sotonski
konglomerat, sotonski sistem uspostaviti takvu situaciju na zemlji, da će ljudi na silu da budu navedeni da se poklone nekome drugome, a ne Bogu. I onda drugi anđeo, vest drugog anđela kaže da je pao Vavilon, koji je otrovnim vinom kurvarstva svojega napojio sve narode. Vidite, đavo stalno imitira Boga. Bog je stvoritelj i njemu se valja pokloniti. Đavo kroz određene entitete koji su njegove antene na ovom svetu želi da mu se ljudi poklone. Bog ima Jerusalim nebeski koji je dom svim spasenima, ali i đavo ima svoj grad, Vavilon, u kome su sve nečistote, kurvarstva i zloći. Zanimljivo je, taj Vavilon opija ljude vinom. Gospod Isus Hristos je ponudio vino onima koji su pozvani na spasenje, svim ljudima, grešnicima. To vino je simbol prečiste prolivene krvi njegovog sina. I to vino je simbol spasenja našega. Ono što je Hristos učinio za nas je naše spasenje. Đavo takođe ima vino, ali lažno vino. To je ta nauka o spasenju, ali u gresima, ili druga varijanta, spasenje sopstvenim delima. Kad posmatrate ceo verujući svet, ljudi ili žele da budu spaseni u gresima svojim, ili žele da budu spaseni svojim delima. I jedno i drugo je laž i prevara. Jer vino Hristovo, koje simbolizuje Hristovu krv, naučava nas da se ne možemo spasiti u grehu i ne možemo se spasiti svojim delima, već samo zaslugama Gospoda Isusa Hrista. Porukom prvog anđela o večnom evanđelju, o sudu, o spasenju koje je Bog ostvario za ljude, pada Vavilon. Večno evanđelje treba da razobliči laž koju Vavilon, taj lažni sistem religiozni, propoveda. I ja verujem da kada čovjek shvati istinski evanđelje, da će on shvatiti kakva je laž u stvari ono što propovedaju mnogi danas, a što je nešto što se ne uklapa u Bibliju. I treći anđeo kaže, ima poruku koja kaže: ako se god pokloni zveri, ikoni njezino i primi žig na čelo ili ruku svoju, on će piti čašu od gneva Božjeg nepomešanog s milošću. I možda ovo nekome može da zazvuči kao to da nas Bog motiviše pretnjom da se obratimo njemu, ali ja mislim da je to pogrešno. Ovaj tekst treba da nas podsjeti na Božju ljubav i ovo je poziv ljubavi. Ovaj treći anđeo nas poziva pozivom ljubavi. Kako je to poziv ljubavi? Jeste da u tekstu kaže ko bude se poklonio zveri i primio žig na čelo i na ruku, on će piti od čaše gneva Božjeg nepomešanog s milošću. Ali to je podsjećanje za nas da je neko već popio tu čašu umjesto nas. Svi mi ljudi zaslužujemo gnev Božji zbog greha koji smo učinili. Svi mi. Ali neko je popio tu čašu gneva pre nas, pa smo eto danas mi živi. Ko je to? Pa to je Gospod Isus Hristos. Znate kada on u Gecimaniji kaže: Oče, ako je moguće da me mimoiđe ova čaša, ali ne kako je moja volja, nego kako je tvoja. Gospod Isus Hristos je prihvatio da gnev koji izaziva moj i tvoj greh, moja i tvoja sramota koju smo mi učinili, padne na njega. I on je morao da ispije tu gorku čašu. Zato je on rekao u Gecimani: žalosna je moja duša do smrti. I zato je na krstu rekao: Oče moj, odnosno Bože moj, Eloi, Eloi, lama savahtani. Zašto si me ostavio? Nije otac ostavio njega, nego mene i tebe, čiji su gresi stali na Hrista. On je bio učinjen grehom. Na njemu je bio moj i tvoj greh. I ta duhovna agonija od koje je tekla krv i znoj sa njegovog čela, taj strah da ga je otac ostavio i taj osjećaj unutrašnje agonije, to je rezultat ispijanja te čaše. I ovaj tekst, ovaj anđeo hoće da nam kaže: setite se da je neko umjesto vas popio tu čašu. To je vaše spasenje. Više se uhvatite za to nego li za trenutnu sigurnost. Jer pazite, ko se bude uhvatio za trenutnu sigurnost i poklonio se zveri, bojeći se od progonstva tela ili smrti za svoje telo, taj će nažalost svojim takvim izborom izabrati da se na njega sruči oganj gnjeva Božjega nepomešan s milošću.
I prva, i druga, i treća vest su u suštini vest o opravdanju verom, odnosno vest o spasenju koje nam je Bog ponudio svim generacijama, ali posebno alarmira na to u poslednje dane kada se dešava ovo o čemu govori 13. poglavlje. Ovo je najozbiljniji poziv i on će biti pitanje života i smrti kada konačno do kraja bude uspostavljen sistem i kada ljudi budu naterani da se poklone nekome drugome, a ne Bogu. Imamo primjer toga nekoliko puta u Bibliji. Imate situaciju u Danilovoj knjizi kada Navukodonosor diže lažni lik svoga boga, najverovatnije Marduka, i traži da se svi na silu poklone tom kipu, jer će biti uništeni, fizički uništeni koji se ne poklone, i svi iz straha se klanjaju tom kipu, a trojica Sedrah, Misah i Abdenago stoje i neće da se poklone. Oni su Jevreji. Oni veruju drugu zapovest koja kaže ne klanjaj se ni kipovima, ni slikama, ničemu, samo se Bogu pokloni. I oni jednostavno ne žele da služe nikome drugome osim Bogu. I onda njih bacaju u ognjenu peć, ali Bog je, kao što znaju mnogo pismo, spasio život tim ljudima. Jednostavno rečeno, imamo i Danila, koji je zbog promene zakona u Vavilonu, do čega su na prevaru doveli mrzitelji Danilovi, koji su bili savjetnici na Vavilonskom dvoru. Kad se promenio zakon Vavilona, gde je Danilo bio, zakon je rekao niko za 30 dana ne smije da se klanja nijednom svom bogu osim caru Dariju. I ono što je zanimljivo, Danilo je nastavio da se klanja samo Bogu i zbog toga mu je život dopao u smrtnu opasnost. Ali njegova savest je bila čista, on je bio pomiren sa Bogom, on je verovao u spasenje koje Bog daje ljudima kroz krv jagnjetovu i on je mirno, čiste savesti ušao u tu pećinu sa lavovima i Bog mu je spasio život. To je slika onoga što na kraju treba da se desi i jednostavno poruka tri anđela za nas ima jednu kraću poruku. Bojte se Boga i podajte mu slavu, više se bojte toga da li ste u zajednici sa njim, da li ste pomireni sa njim, da li ste u Hristu i da li prolazite sud i njegov večni kriterijum, savršeni kriterijum koji je samo Hristos postigao, ili ste zapravo odvojeni od njega i nad vama je još uvek gnev Božji. Bojte se Boga, a ne stvorenja. To je poruka tri anđela. Ali mi kao slobodna bića smo pozvani da odaberemo. Bog nas neće na silu terati kao što će to Sotona učiniti. Bog nas poziva da upotrebimo svoj razum, da izaberemo pre ljubav nego li pritisak i na neki način sebičnost i da se poklonimo samo Bogu, makar nas to koštalo i fizičkog života, odnosno fizičke smrti. Da, to je jako lepo objašnjenje. Što sam mislio da te pitam, vidimo tamo u Solunjanima piše da će mnogi ljudi biti prevareni, jer ljubavi prema istini nisu imali. Sad mene uvijek to bunilo kad sam čitao i kad sam razmišljao o tim poslednjim vremenima, ima mnogo ljudi koji su drugih veroispovesti. Na primjer, ima mnogo ljudi koji su sablažnjeni postupcima takozvanih vernika pa se izjašnjavaju kao ateisti. Opet imaju njih koji toliko vera na interesu, nego gledaju taj svakodnevni život, porodica, krediti, obaveze. Me sad zanima kako će se oni snaći u tim poslednjim vremenima. Šta misliš, da li će oni imati neku silu da prepoznaju to? Taj stih koji si pomenuo, meni je jedan od većih otkrivenja koje sam doživeo u životu. Znači, dugo sam čitao Bibliju, ne znam sad koliko već dugo čitam, ali nekih sigurno pa 12 godina, čini mi se, možda i više. Od 2006. koliko mu to dođe. Oko 15 godina skoro je Biblija u mom životu neka knjiga koja ima prvo mesto. I dugo sam je čitao, odnosno taj tekst sam puno puta pročitao u Solunjanima i preletao sam onako kao po refleksu nekom preko njega i godina skoro mi se desilo da ja konačno čujem šta taj stih kaže. Definitivno kaže da će ljudi biti prevareni. Ja sam to video uvek kada sam čitao, ali nisam shvatao zbog čega će biti prevareni. I pre par godina rekoh, čitam tamo, kaže, zato što ljubav prema istini nisu... Šta kaže tekst? Zato što ljubav prema istini nemaju.
Ne nemaju, nego zato što ljubav prema istini nisu primili. Evo da pročitamo tekst, da ne bude da parafraziram. Jako me je to šokiralo kada sam pročitao. Samo sekundu da nađemo taj tekst u Solunjanima. To čini se prva Solunjanima. Samo da vidimo. Samo trenutak, naćemo vrlo brzo. Znači to je druga Solunjanima, drugo poglavlje, 10. stih. Kaže 9. i 10. stih, kaže kojega je dolazak, misli se na bezakonika, kojega je dolazak po činjenju sotoninom sa svakom silom, znacima i lažnim čudesima. Zanimljivo, Biblija nam kaže da će đavo u posljednja vremena da najviše prevari svet verujući lažnim čudesima i lažnim znacima, jel da je to što on govori istina. I 10. stih kaže i sa svakom prevarom nepravde među onima koji ginu, jer ljubavi istine nisu primili da bi se spasli. Zato će im Bog poslati silu prevare da veruju laži, da prime sud svi oni koji nisu verovali istini, nego su voleli nepravdu. Vidite sad ovo je neverovatna stvar. Znači ja nemam ljubav prema istini. Ja nemam strah Gospodnji, Biblija kaže, sam po sebi. Niti ti, niti bilo koji čovjek na ovom svetu. U poglavlju u pričama Solomonovim kaže da ljudi koji su odbacili Boga, kaže oni nisu primili straha Gospodnja, ga izabrali. Bog je želeo da im da, oni su ga odbacili. Ljubav prema istini, po ovom tekstu u Solunjanima, mi treba da primimo od Boga. Bog nam to daje na dar, kao i veru. I vera je dar. Ali ja kao slobodno biće treba da primim to. Međutim, ljudi nisu primili ljubav prema istini. Jer, evo tekst kaže na kraju 12. stiha, jer su voleli nepravdu. Znači, voleli su više ljubav prema grehu, nepravdu, bezakonje, a ne istinu kojim je Bog, do kojih je Bog vodio. Jednostavno rečeno, svi ljudi koji ne budu voleli istinu, a tu ljubav primamo od Boga, svi ljudi koji ne budu primili tu ljubav prema istini, bit će prevareni. Jer pazite, vi Bibliju možete da znate na pamet, ali ako ne primite Duha Svetoga, koji nam daje ljubav prema istini, đavo će nas prevariti. Mnogi ljudi kažu, samo dobro nauči Bibliju. Ne, Božja reč kaže, Duh će biti u vama, On će vam dati šta da kažete. Duh, kada je recimo u 1. veku Jovan Bogoslov imao problem sa gnostičkom jeresi u svojim crkvama u Maloj Aziji, Jovan nije rekao, čitajte bolje Bibliju, iako je naravno govorio o pismu, da je to suština i mi treba da znamo perfektno pismo. Treba da ga znamo, da to je reč Božja u kojoj je život naš. Ali Jovan je dao jedno specifičnije uputstvo. Rekao je, radite kako vas uči pomazanje od Duha Svetoga. Ne slušajte te učitelje koji vam kažu, mi imamo znanje, slušajte nas, pratite nas, nego slušajte pomazanje od Svetog Duha koji ste primili. Duh Sveti će vas učiti. Jednostavno to je poruka i za nas. Mi treba da znamo pismo, ali mi ne treba da znamo kao fariseji samo intelektualno pismo ili kao pismoznalci Hristovog vremena. Mi trebamo duhom da budemo usidreni u tu istinu i da ta istina živi i radi u nama i da je mi volimo. Jedino tako nećemo biti prevareni. Oni ljudi koji odguruju ljubav prema istini, bilo da su ateisti ili nominalno hrišćani ili nominalno vernici bilo koje druge religije, bit će prevareni. Biblija u tome jasna, kao dan. Da, to sam isto te pitam. Pominje se sad u medijima ove nestašice hrane. Pa šta ti misliš, da li to treba da nas brini i u kojoj meri? Definitivno Biblija govori u tom pravcu da će doći takve stvari, da će doći glad, da će biti jednostavno nestaće najosnovnija sredstva i to je prirodno. To je sasvim prirodno kada vidimo stanje ljudi u kojem smo mi ljudi danas na planeti Zemlji, ljudsku sebičnost, samodovoljnost. Recimo, često se govori o tome da treba da brinemo preko medija, da se, preorijentišemo na veštačko meso, na ovo, na ono, zato što je malo hrane.
to je jedno od najgnusnijih laži koja postoji na ovom svetu i koja je izrečena na ovom svetu. Laž da je zemlja prenaseljena i laž da fali hrane na zemlji. To je ogromna laž. Znači hrane ne fali, nego nje ima suviše u rukama male grupe ljudi. Znači nije problem na zemlji u nedostatku hrane. Znači nije glad na zemlji zato što ima nedostatka hrane, nego zbog sebičnog ljudskog srca. Zbog toga što nekim pojedincima nije dovoljno ni 20 milijardi da imaju u svom posedu. Jednostavno zapadni svet se prejeda. Mi smo danas bolesni od bolesti viška, a ne manjka hrane. Dok sa druge strane naša braća po Adamu i Evi, ljudi na nekim drugim meridijanima, na drugim mestima u svetu gladuju i nemaju. Jednostavno postoji ta neravnoteža, disbalans, jer ljudi koji imaju dosta, kako bih rekao, poseda, znači materijalnih i sredstava, suviše to uzimaju za sebe i ne dele sa drugima. To je prokletstvo svakako za njih, oni time ne mogu da se zadovolje i ne mogu da iskuse život radosti koji se nalazi u službi drugima. Sad, prirodno je, hoću to da kažem, da dođe do nestašica i do kriza, a i Biblija to najavljuje. Ali meni lično smeta kada se toliki fokus stavlja na tu glad. Ja sam dobio nekoliko poruka na internetu, na Facebooku, na raznim drugim medijima, da treba da napravimo zalihe za 6 meseci i da ih polako dopunjujemo, jer eto dolazi glad, to će biti iscenirano. Verovatno ste i sami dobili takvu poruku. Ono što je meni bolno jeste što ljudi više brinu, mogu da kažem fanatično brinu za telesnu hranu, a ne brinu za duhovnu hranu toliko. Ne brinu za fizičku glad koja se najavljuje i na medijima i u međusobnim druženjima, a ne brinu se za glad koju je Biblija najavila, koja je 10 puta gora glad nego li fizička glad i nestašica fizičke hrane. Evo što je jedan prorok u Starom Zavetu najavio za buduća vremena. U Amosu u 8. glavi 11., 12. i 13. stihu kaže reč Božja: Gle, idu dani, govori Gospod, Gospod, kada ću pustiti glad na zemlju, ne glad hleba, ni žeđ vode, nego slušanja reči Gospodnjih. I potucaće se od mora do mora i od severa do istoka, trčaće, tražit će reč Gospodnju i neće je naći. U to će vreme obamreti lepe devojke i mladići od žeđi. Pazite kakva slika, užasna glad. Ali ovo nije glad hrane, nedostatak hrane, nego nedostatak slušanja reči Gospodnje. Ovo se jako uklapa sa onim što je Gospod Isus Hristos rekao za posljednja vremena i jedan od znaka njegovog bliskog dolaska, a to je da će ohladneti ljubav mnogih. Vidite, ja lično verujem da će biti fizičke gladi, definitivno, jer do toga mora dovesti hladno ljudsko srce i ljudska sebičnost, definitivno, do uništavanja prirode, resursa i haosa na zemlji. Ali ono što treba da izazove veću brigu kod nas i veći stepen pažnje jeste glad reči Gospodnje, nedostatak Svetog Duha, nedostatak ljubavi Božje u našim srcima, u našim odnosima. Vidite, Bog kaže da će nastupiti vreme kakvog nikada nije bilo do sada. I naravno bit će i haosi, i vetrovi, oluje, i zemljotresi, to je sve Biblija najavila, i pomori, i bolesti, ali najjača stvar zbog koje će biti vreme kakvo nikad nije bilo, će biti glad reči Gospodnje, nedostatak duha, samim tim hladnoće ljudskih srca. Znate zbog čega? Zato što mi veštački živimo u jednoj nenormalnosti, za koju mi mislimo da je normalnost. A to je da je normalno da ja jedem hleb, da imam radost u srcu, da imam veselje, smiraj, nadu. Znate šta je normalno? Normalno je da ja doživim agoniju koju je Hristos doživeo u Gecimani na krstu. To je normalno. A nenormalno je da ja imam podsticaj u vremenu milosti, podsticaj od Boga da se obratim njemu, ljubav u srcu koju mi Duh Sveti daje i za ženu, i za decu, i za prijatelja, i za stranca. To je nenormalno. To je čudo Božje milosti.
I vidjet ćemo da je to nenormalno u posljednjim danima. Ja već verujem da smo zašli u njih kada Bog bude počeo da na kraju vremena milosti povlači svoga Svetog Duha sa zemlje od onih pojedinaca koji su prezreli svaki glas reči njegove, svaki podsticaj na istinu, na pravdu, na pokajanje u njegovoj duši, odnosno u njenoj duši ili u njihovoj duši. I to jako podsjeća na jedan moment i moram to da pročitam, ako mi dozvoliš. U pričama Solomonovim, tamo gde se pominje tekst koji sam malo precitirao na pamet da ljudi nisu prihvatili i izabrali straha Gospodnjega, slušajte šta kaže Božja reč. Prva poglavlje priča Solomonovih. Ljudi, odnosno ludi, dokle ćete ljubiti ludost? I podsmevačima dokle će biti mio podsmeh? I bezumni dokle ćete mrziti na znanje? Obratite se na ukoravanje moje i zasuću vam duh svoj i kazaću vam reči svoje. Zašto sam vas zvao, a vi niste hteli? Pružao sam ruke svoje, ali niko ne mari. Nego ste odbacili svaki savet moj i ukore moje niste hteli da primite. I malo ću preskočiti ovde, kaže, kada dođe nevolja, kada dođe pustoš, kad dođe pogibao i muka zbog koje se vi plašite, tad ćete me zvati, ali ja se više neću odazvati. Rano ćete ustati da me tražite, ali nećete me naći. To je ovo što Amos kaže, ići će od mora do mora da traže reč Gospodnju, svetlost, ali neće nestati, jer su do kraja ogrezli u protivljenju Bogu i Bog će ispoštovati njihovu volju i povući duha. Kaže, rano će me tražiti, rano će ustati, ali me neće naći. I zašto neće naći? Jer su uporno mrzili na znanje, straha Gospodnjeg nisu izabrali, ni na jedan moj savet nisu pristali, prezreli su sve ukore moje, zato će jesti plod od puteva svojih i nasitit će se saveta svojih. Ali na kraju radosna vest, ko mene bude slušao, boravit će bezbrižno, bit će na miru, ne bojeći se zla. Evo jedno pitanje za sve nas. Da li mi slušamo taj glas? Da li mi danas slušamo reč Gospodnju? Da li ju se pokoravamo? Da li drhtimo pred rečju Gospodnjom i razmišljamo, Bože, evo slugi i sluškinje Tvoje, šta želiš da činim? Ja sam mali, grešan, prolazan. Ko sam ja da određujem šta je istina? Govori mi, Gospodi, pomozi mi da se razumno, svojom slobodnom voljom pokorim Tebi, Bogu, ljubavi, da tvorim Tvoju volju. Ako poslušamo njegov glas, nebitno da li smo dete, da li smo teolog, da li smo žena, muško, crn, beo, ako se pokorimo njegovoj reči, znate koji je rezultat? Izmirenje između mene i Boga, mir u duši i potpuno neplašenje od zla. Zlo će biti, kulminirati, haos će biti budućnost naša. To Biblija kaže. Ali mi ćemo u tom haosu biti mirni i radovat ćemo se, jer će radost Duha Svetoga biti u nama. I to me podsjeća na jedan stih koji je ljudskoj prirodi jako paradoksalan. I mnogi ljudi imaju problem da shvate ovaj tekst. Malo je čudan, neko će reći. Slušajte šta je jedan prorok u Starom Zavetu gledajući u budućnost video. Kaže, jer smokva neće cvasti, niti će biti više roda na lozi vinovoj. Rod će maslinov prevariti i njive neće dati hrane svoje. Ovaca će nestati iz tora i goveda neće biti u oboru. Ali ja ću se radovati u Gospodu, veselit ću se u Bogu spasenja svojega. Gospod je Gospod, sila moja, daće mi noge kao u košute, vodit će me po visinama mojim. Zamislite tu sliku. Haos na zemlji, nema resursa, fale stvari, a ovaj čovjek ispunjen Duhom Svetim se raduje Bogu jer ga je Bog spasao, jer je Bog učinio neverovatno delo spasenja. Treba više se brinemo za glad reči Gospodnje, glad i nestašicu Duha Svetoga i ljubavi Božje u srcima našim, a ne toliko za hranu. Jer ako se snabdemo s hranom i napravimo bunkere, resurse i puno hrane tamo bude, umrećemo unezvereni, grozničavi, s punim ustima hrane, ali odvojeni od Boga. Ali ako ostanemo bez hrane, i bez ovaca, i bez maslina, i bez žita, ali puni Duha Svetoga, radovat ćemo se, iako umremo, za večnost ćemo ostati. Ljudi moji, trznite se.
Trgnite se, bolje rečeno, i vratite se Bogu. Vratimo se Bogu, brinimo se za carstvo Božje, a ne za jelo, piće i odelo. Kad se brinemo za carstvo Božje, Bog će se brinuti za našu fizičku egzistenciju. To je suštinska poruka koju je Gospod Isus Hristos na gori blaženstva rekao svim onima koji su ga tada slušali. Da, evo, ako smijem da se nadovežem što se tiče te fizičke i duhovne hrane, to je jako lepo objašnjenje što si rekao. Sad sam se setio, ima tamo u Mojsijevim knjigama kada su Izraelci bili nezadovoljni što su jeli manu i kada su tražili prepelice i Bog im je dao prepelice. Ali kaže da su oni toliko proždrljivo i nezahvalno jeli te prepelice, čini mi se da je oko 600.000 ljudi da je bilo pogubljeno. A opet s druge strane, kad čitamo evanđelja, znači imamo obećanje gdje Bog kaže da se ne brinemo šta ćemo jesti i piti, i onda je tu pričao o pticama, na primjer da ptice niti oru, niti seju, ali opet imaju hranu, tako da znači vidimo da normalno Bog pre nas zna šta je nama potrebno za život, tako da kao što kaže tražite nebesko, a ostalo će nam se dodati. Tako je. Tako i to je suština, to je ta neka hijerarhija potreba. Znači, oduvek je to bila primarna poruka za nas ljude. Prvo carstvo Božje, to je ta zajednica sa Bogom, mir između Boga i nas, jednostavno bliska zajednica sa njim, a posle sve ostalo. A ne obrnuto. Daj mi prvo jelo, daj mi prvo da jedem nešto pa ću onda da razmišljam. Često ljudi to govore kao argument. Ne mogu sad da razmišljam o Bogu, nemam najosnovnije stvari. To je vređanje Boga, jer jednostavno mi ne živimo samo od hrane, živimo od svake reči koje izlazi iz Božjih. Mislim da je to nekako, da je to namerno gušenje savesti. Pa moguće. Da ljudi kažu, ja mislim opet da to je, malo sam istraživao taj psihološki moment greha. Kada čovjek nije pomiren sa Bogom i kada ima nečistu savest, on kada vidite neke stimulanse iz okruženja na koje ne može stati neravnodušan, pošto mu savest govori, on tu savest mora da uguši. I onda kada mu neko kaže nešto, i ako on vidi intelektualno da je taj čovjek u pravu, on to mora da nađe neki iracionalan izgovor kako bi sebe opravdao. I onda na primjer kaže nešto, ne znam sad, moram, imam neka druga posla, tako da... Vjerojatno i zato i piše da će biti prevareni, jer ljubavi prema istini nemaju, odnosno nisu želeli da prime istinu, tako da... Pa ne, mi pred ljudima možemo da imamo neke izgovore u smislu jao pa nisam znao, pa ne razumem ja Bibliju, ali Bog gleda u srce i Boga ne možemo da prevarimo. Da, eto, baš kad spomenuo to razumevanje Biblije, imam pitanje za tebe. Šta misliš, da li svako može da razume Bibliju i da li postoji neki specijalan način na koji treba tumačiti Bibliju? Da li prosječan vernik koji uzme, na primjer, prvi put da čita se to pismo, da li može da ga razume na ispravan način? Pa, ja lično mislim da razumevanje Svetog pisma više zavisi od stanja srca nego li od intelektualnih moći. To je neko moje lično ubeđenje i verujem da to i Sveto pismo kaže negdje u pričama Solomonovim, čak ima stih, ne znam da ću uspjeti sad na brzinu da nađem, teško, ali nekako kao da taj tekst kaže poniznome, odnosno onome ko je krotak, jako je lako da nađe istinu, a onome koji je ohol, njemu je nejasno. Takav jedan tekst ima, ne mogu sad da ga nađem na brzinu. Mogu gledalci naći. Da, mogu ga pronaći. Šta hoće Solomon tim tekstom da kaže? Jednostavno da naše saznanje, odnosno spoznaja Boga, više zavisi od stanja srca nego li od intelekta i nekih intelektualnih kapaciteta. Imate situaciju da ljudi posle 20 godina čitanja Svetog pisma ne razumeju mnoge stvari. Imate situaciju da ljudi koji su, doživljavao sam to, ljudi koji su ne toliko obrazovani pri prvom čitanju, dođu do takvih spoznaja da se teolozi oduševe. Zašto? Zato što je osoba prišla Svetom pismu pre svega privedena toj reči Božjoj Duhom Svetim. Znači Duh Sveti je postao kod tog čoveka da čita, da traži istinu, da traži spasenje i Duh Sveti mu i otkriva iz te reči Hrista.
Mi danas imamo jedno sveto pismo i imamo ko zna koliko desetina hiljada hrišćanskih denominacija. Razlog tome nije problem u svetom pismu, već u ljudima. Jednostavno, ljudi po svom nahođenju, kako je babi milo, tako je se i snilo. Znate onu staru srpsku izreku? To se u stvari pokazuje u čitanju svetog pisma. Čovek pristupi toj reči, gradeći nekog Boga po svome obličju, ovo mi se sviđa, ovo mi se ne sviđa, ovo ću odbaciti, ono ću odbaciti. Pa imate jedni se ovako rade, drugi onako rade, jedni ovako veruju, drugi onako veruju, a isto sveto pismo. Jednostavno, razlog nije taj što nisu svi teolozi, jednostavno razlog je što svi imaju slične koncepcije, a to je žele da izgrade Boga kako njima odgovara. Ja lično verujem da bismo razumeli pismo ne trebamo da budemo teolozi, mada je dobro studirati teologiju i razumeti na sistematski način Božju reč, njen nastanak, originalne jezike, istorijski kontekst, literalni kontekst upoznati, baviti se primjenom principa hermeneutike i tumačenja teksta. To je dobro, to nije loše. Ali ne morate biti teolog da biste mogli dobro da razumete Božju reč. Ali ćete biti otvoreni za teološka saznanja koja su fakti. Razumete? Tako da ja lično verujem da čovek da bi razumeo Božju reč pre svega treba da bude pošten i da primenjuje neke principe tumačenja svetog pisma. Jedan od principa jeste da razumevanje biblijskog teksta ćemo naći u samoj Bibliji, ne moramo van nje da idemo. Nekada nam može van biblijski tekst koristiti da upoznamo recimo istorijske okolnosti kada je tekst nastao, ali ne moramo ići ka tome. Već u samoj Bibliji imamo odgovore. Ako nam je nešto nejasno na jednom mestu, možemo istu tu temu na drugom mestu. Znači, celovitost pisma je takođe jedan od principa razumevanja Božje reči, upoređivanje teksta sa tekstom, takođe analogija svetog pisma koja postoji u svetom pismu. Jednostavno vi kada otvorite sveto pismo, kada uporedite stari i novi zavet, vi nemate situaciju koju su mnogi hrišćani danas prihvatili. Stari zavet je prošao, to je vreme kada je Bog bio skroz krut, skroz drugačiji nego sada. Mi više verujemo Novom zavetu i ovom Bogu u Novom zavetu koji je nekako drugačiji. Ne, Biblija je celovita knjiga, postoji jedna analogija, postoji jedan razvoj cele priče u Svetom pismu i vi Novi zavet ne možete da razumete bez Starog zaveta. U Starom zavetu se Gospod Isus Hristos najavljuje, proriče, njegova misija, spasenje koju će učiniti za ljude, a onda se to spašava u Novom zavetu i o njemu apostoli govore. I takođe, Biblija je duhovna knjiga i valja duhovno da se razume. Ja lično verujem da je laž ta priča koju mnogi ispovedaju, određena kategorija ljudi i klasa ljudi može da razume na ispravan način pismo. Primat je samo pitanje. Bilo da smo obrazovani teološki ili nismo, koliko se pokoravamo Svetom Duhu koji nas poučava Božjoj reči i spremni da korišćenjem svog razuma koji je nadahnut Svetim Duhom i pod uticajem smo Svetog Duha, ako smo iskreni, da primimo principe razumevanja teksta. Evo ja ću da dam jedan primer koji je možda zanimljiv. Recimo, ljudi uzmu jedan tekst iz Novog zaveta i tumače ga u skladu, znači pročitaju ga u Novom zavetu i tumače ga u skladu sa svojim idejama šta oni misle da taj tekst znači. Ne gledajući širi kontekst, recimo da pogledaju celinu glave u kojoj se taj pojedinačni tekst našao i da pogledaju slične teme u ostatku Biblije i da taj tekst pogledaju u okviru celine Biblije. Šta Biblija kao celovita knjiga govori o toj temi. I onda tresnu nešto svoje i veruju u tako nešto. A šta mogu da urade? Da ne čitaju tu samo rečenicu, nego da uzmu, da pročitaju celu glavu.
da se raspitaju koji su to istorijski konteksti u kojima je tekst nastao, da analiziraju taj kontekst i onda ispitujući taj kontekst da shvate šta je pisac hteo da kaže. A to možete naći na nekim drugim mestima. Jedna ideja je recimo koja je meni pala na pamet, da to uporedim s nečim opipljivim. Zamislite, čitate neku knjigu od Dostojevskog i vi čitate određenu knjigu i kažete, aha, znam ja šta on hteo ovde da kaže. Hteo je on da kaže to i to. I vi ste sigurni u to. I neko drugi kaže, nije to rekao. Ko može da presudi ko je u pravu između vas dvojice? Pa ja mislim Dostojevski. Zamislite, pronađemo neki komentar samog Dostojevskog o tom delu. Šta je on u stvari teo tim delom da postigne, o čemu je to delo uopšte? I sad vi ste imali potpuno pogrešno razmišljanje o tom delu i vidite šta sam Dostojevski kaže. Šta ćete vi da prihvatite? To mi je slika šta danas ljudi rade. Vide jedan tekst u Svetom pismu i kažu to znači to i to. Ali vi u istom tom pismu, od istog autora, Duha Svetoga, pronađete tekst koji je kontra od njihovog zaključka i oni i dalje se drže svoga. To je po mom mišljenju ne neobrazovanje, nego nepoštenje. Ljudima očigledno odgovara, bilo da su učeni teološki ili nisu, odgovara im da veruju u laž. Jer ne vole da veruju istinu. Istina reže, istina na neki način želi da nas promeni, želi da nas očisti. I problem nerazumevanja Biblije nije toliko, možemo reći, kognitivni, koliko je moralni problem. Da, eto, slažem se s tobom. Eto, moje neko iskustvo kaže da su po mom mišljenju, što se tiče tumačenja Biblije, muslimani ubedljivo najveći eksperti. Posebno jedan od njihovih tih bisera je kada kažu, kada uzmu onaj razgovor sa Isusom i onim bogatim trgovcem, kad mu Isus kaže zašto me zoveš dobrim kad niko nije dobar, samo Otac naš nebeski. I onda oni taj stih koriste kako bi osporili Isusovu božansku prirodu. Naprimjer, kada kažu ako Isus Bog kome se molio, tako da je to jako bitno kada čitamo se to pismo, znači da ga čitamo kao celinu i da jednostavno stihove ne izvlačimo iz konteksta. Ako nam se neki stih, ako nam deluje čudno, ako ne možemo da ga razumemo, znači to treba više puta pročitati tu glavu ili možda pitati nekoga, ne na brzinu donositi zaključke. Evo jedan primjer, sad sam se setio, izvini. Imate tekst u Delima apostolskim, čini mi se da je u 10. glavi. Evo jedan najdrastičniji primjer, odnosno najplastičniji primjer kako ljudi na neki način izvrću pismo i kako ga zloupotrebljavaju da bi ostvarili svoju volju. Recimo, u jednom trenutku u 10. poglavlju apostol Petar ima viziju od Boga. Ceo kontekst Svetog pisma u 10. poglavlju Lukine knjige Dela apostolska je propovedanje neznabošcima. I počinje tako što anđeo deluje na Kornelija, jednog neznabošca, da pošalje ljude ka Petru, da mu Petar propoveda reč kojom će se spasti on i čitav njegov dom. A na drugoj strani, u kući gde je Petar, on ima viziju. I u viziji vidi platno, sve nečiste životinje u platnu i glas mu kaže pokolji i jedi. Znate za taj tekst? Da. Verovatno svi koji slušate ovo. I sad on kaže, Gospode, ja nikad kao ništa nečisto nisam jeo. Pokolji i jedi, što je Gospod očistio, ti ne pogani. I ljudi uzmu taj tekst i kažu sledeće. Evo dokaza da je Bog očistio svu hranu na neki nadprirodan način, hranu za koju je ranije rekao postoji razlika između čistih životinja i nečistih životinja, čistog mesa i nečistog mesa. Sad je odjedanput Bog sve očistio, protivreči sam sebi i kažu ljudi, pa evo ti biblijski dokaz, nema šta ja da filozofiram, Bog je očistio meso. Međutim, ova vizija uopšte nije o mesu. To vidimo i po širem kontekstu, ali vidimo i po samim rečima apostola Petra. Kasnije Petar, on sam daje objašnjenje te vizije. U sledećem poglavlju, on kada dolazi među Jevreje kojima svedoči o tome šta se desilo kada je propovedao neznabošcima i šta je bila suština ove vizije, kaže, ja sam rekao kada sam video to što sam video, nipošto, Gospode, ništa pogano i nečisto nikad nije ušlo u usta moja, a glas mi odgovori drugim put s neba, što je Bog očistio, ti ne pogani.
i ovo beše 3 puta i uze se opet na nebo i gle, odmah 3 čoveka staše pred mojom kućom u kojoj bijah, poslani iz Ćesarije, kaže, ka meni. I onda kaže, duh mi reče da idem s njima, ne premišljajući se ništa i tako dalje i tako dalje. Na kraju on zaključuje, kaže, Bog je ovo učinio jer se i neznabošcima dao je dar pokajanja za život. Ko bih bio ja da zabranim to Bogu? On govori o očišćenju koje je učinio za ljude koji je Petar smatrao nečistima, a to su neznabošci. Razumete, sam Petar, i u Bibliji je to samo objašnjeno. Ja i pored objašnjenja izvrćem to pismo. Ovo je samo jedna tema. Ima ih mnogo gde se to vidi. Da, eto, to je jako lepo objašnjenje. Još jedan od primjera da jednostavno da je jako nepošteno s naše strane ako se to pismo tumačimo na svoju ruku. Evo, još jedno pitanje za tebe. Piše tamo isto u evanđeljima da ako ne budemo kao deca nećemo ući u carstvo Božije i to su direktno reči iz Isusovih usta. Pa me to zanima tvoje mišljenje, eto, ako smatraš da je potrebno da te stihove protumačimo. O deci, jel? Da. Šta je Gospod time tačno htio da kaže? Čekaj, to je tekst koji se nalazi, samo da vidim gde beše. To je, ja mislim, 18. poglavlje Matejevog evanđelja. Samo sekundu da pronađem, da bismo pročitali, da se vidi širi kontekst. Kaže, u taj čas pristupiše učenici ka Hristu govoreći, ko je dakle najveći u carstvu nebeskome? I dozva Isus dete i postavi ga među njih i reče im, zaista vam kažem, ako se ne povratite i ne budete kao deca, nećete ući u carstvo Božje, odnosno nebesko. Koji se dakle ponizi kao dete ovo, ona je najveći u carstvu nebeskome i ko primi takvo dete u moje ime, mene prima. Jednostavno, ovo najviše podsjeća na psalam, mislim da je to 131. Psalam u kome, samo da vidim da li je to David napisao, ja mislim da psalam Davidov, kaže, jednostavno ovaj psalam za mene najkraće objašnjenje šta je Gospod hteo da kaže kada je rekao da mi treba da budemo kao deca i da je uslov da bismo ušli u carstvo da se obratimo i postanemo kao deca. Evo na šta je konkretno mislio po mom ličnom mišljenju, a vidjet ćemo i neke biblijske tekstove koji to potvrđuju. Kaže, Gospode, ne nadima se srce moje, niti se uznose oči moje, niti idem na veliko, ni na ono što je više od mene. Smeran sam i krotak dušom svojom kao dete kraj svoje majke, kao dete duša je moja u meni. Neka se uzda Izrael u Gospoda sada i do veka. Šta David kaže? On kaže da je stanje u njegovom srcu kao da je dete. Zašto kao dete? Zato što se on ne oholi, ne ponosi, ne uznosi, ne zanimaju ga velike stvari. On želi da bude mali, da bude ponizan sluga Božji. Kao što je detinji pogled sa potpunim poverenjem usmeren ka svojoj majci na grudima koja ga drži, tako, kaže David, su moje oči usmerene ka tebi. Ja mislim da kad Gospod Isus Hristos kaže ove tekstove o deci, uvek ih govori učenicima u kontekstu njihove rasprave o tome ko je veći. Jeste primetili to? Da. Konkretno ti. Pogledaj u Bibliji, u evanđeljima, kad god se oni raspravljaju, ko je od njih veći? Gospod Isus Hristos im uputi komentar koji je vezan za decu. Da treba da budu kao deca. To se nalazi u 18. poglavlju Matejevog evanđelja. Oni kažu njemu, ko je najveći u carstvu Božjem? On kaže, pogledajte ovo dete. Ako takvi ne budete, nećete ući u carstvo. Kada isto ima kada Isus poučavao i kada su neka deca došla kod njega i kad su njih htjeli kao da iskloni, on je rekao kao nemojte im braniti, neka dođu, jer je njima namenjeno carstvo Božje, tako da. Evo, baš sam sad taj tekst pogledao. Kaže,
U 18. poglavlju Lukinog evanđelja donošahu k njemu i decu da ih se dotakne, a kad videše učenici zapretiše im, a Isus dozvavši ih reče, pustite decu, neka dolaze k meni i ne branite im jer je takvih carstvo Božje. I kažem vam zaista, koji ne primi carstva Božjega kao ovo dete, neće ući u njega. Znate ono detinje poverenje? Znači ima ona priča o kišobranu kad su svi se molili za kišu i išli dakle tamo da vide da li će biti kiša, jedino dete ponelo kišobran. To je slika koja se koristi da bi se pokazalo koliko deca imaju to detinje poverenje. Jednostavno to je suština ovih tekstova za koje Gospod Isus Hristos rekao da su vrlo važni, odnosno uputio važnu pouku učenicima. Moramo da se obratimo, da budemo kao deca, da svome nebeskom Ocu bespogovorno verujemo. Deca nisu naučnici pa sad žele sve u formule da izvedu. Otac ili majka kažu to i to, oni poslušaju, veruju svojim roditeljima. Ako mi želimo da budemo u carstvu, mi moramo da imamo po tom pitanju detinje srce, da apsolutno bespogovorno verujemo svome nebeskom roditelju i da primimo njegovu reč kao deca. Deca se, kad su vrlo mala, ne takmiče ko je veći, ko je bolji. Jednostavno uživaju u međusobnoj igri. Kada povrede jedno drugo, jako brzo zaborave. Mi ljudi kao zreli smo malo drugačiji, pa pamtimo zlo, pa se takmičimo ko je veći od nas, ko je bolji. Gospod Isus Hristos kaže poučite se po tim stvarima od deci ako hoćete u carstvu. I zaista treba da budemo deca u tom smislu reči da bismo mogli i da shvatimo šta je carstvo i da budemo i u tom carstvu. Još samo za kraj ovog pitanja bih volio da pročitam jedan tekst koji ide u ovom pravcu, koji kaže u Isajinoj knjizi kada se govori o budućim vremenima i o čudesnom Božjem delovanju, kako će delovati na kraju, kako će jednostavno ljude poučiti istini u posljednjim vremenima i kako će ih voditi Duhom Svetim, kaže tekst, deca će čuti glas iz knjige. Mali će razumeti. I zaista ako ne budemo među ovim malima i ne budemo pripadali toj grupi, nećemo ni shvatiti ni razumeti ono što je od Duha Gospodnjega. Da. Eto, Nemanja, hvala ti na ovom lepom pojašnjenju. Eto, dragi prijatelji, došli smo do kraja ovog videa. Nadam se da ste uživali i da ste naučili nešto novo, da vam je bilo korisno. Eto, tebi Nemanja puno hvala na izvornom vremenu. Hvala i tebi i pozdrav za sve gledalce.